A što sad neko, na primjer, iz službe da govori danas tako za njih? Ne znam, ne znam. Ne znam odakle im ta potreba i ti porivi. Kako Arkan može biti gospodin, zaustavio ga je saobraćajni policajac na autokomandi, koji nije znao ko je Arkan, jer mučenik nije iz Beograda, ono, ne, došao odnekle, završio kurs i tu mu našao neki rođak posao u Beogradu da maše onom tablicom na ulici i tako dalje. Znaš ti šta je njemu Arkan nagovorio? Keru, pandurski, znaš ti ko sam ja, jebaću ti milosnu mamicu i tako dalje i tako dalje. To je došlo na sto načelnika Beogradske policije Buce Đurić, taj službena beleška. Buce je okrenuo Arkana telefonom i rekao, još jedno, napraviš li nešto slično prema policajcu, ja ću rešiti problem sa tobom. To mu je Buca rekao, Đurić. E to je gospodin bio, Buca Đurić je gospodin bio. Kakav si ti, gospodin policajcu, na dužnosti takve reči da uputiš? To gospoda ne radi. Evo kaže, izvolite, policajac, evo vam moje isprave, sediš u kolima. Napravio sam prekršaj, dobro, napravio, napišite mi prijavu i nema problema. Hvala, doviđenja i odiš. E, to je gospodin. To je za mene gospodin čovjek. A Sileđija nije gospodin čovjek za mene. Jesi imao situacija, neko ti kaže, znaš ti ko sam ja ili tako? Bilo je tih, znaš ko sam ja, pa je, nije se dobro završilo po njega. Ali bio da te neko fizički napao? Kad pokušali su ljudi, ali posle ortopedska klinica Banjica, bila im je smeštajna jedinica na par nedelja i tako dalje. Ili da ti preti, kad bude izašao? Ne, pretnju ne mogu da kažem nikad, imao sam od jednoga klinca, bila je ozbiljna pretnja, meni i bivšem načelniku Beogradske policije Milanu Obradoviću, jedan, neću mu ime spominjati, jer je bio i suviše mlata i dečko, otvoreno je pretio i čak je jedan kriminalac ga sprečio da dođe ispred moje zgrade da puca na mene. Stvarno imao nameru i želju to da uradi. Međutim, likvidiran je taj mali, ubijen je posle. Neću da mu ime spominje, jer su mu, majka mu je živa i ne znam, ne želim. Bilo davno i prošlo. To je jedina ozbiljna pretnja što sam imao. Ali to se radilo o psihotičnoj jednoj osobi, znaš, ono, napaljenoj, ono i nezrelo je jedno, teško nezrelo je ličnosti koja nije razmišljala o svojim... I zbog toga je izgubio glavu što se tako ponaša. Znaš, ono, kao nešljivi, nijedan autoritet u gradu i aj čao. Tako i završio.